Još jednu izjednačenu i neizvesnu utakmicu odigrali su odbojkaši Vojvodine i Niša. U Novom Sadu je ponovo pobedila Vojvodina sa 3-2 u setovima. Gosti su vodili 1-0, a domaći tim 2-1, a na kraju u taj breku bilo je 15-11 za Novosađane. Ovo je bilo po periodima utakmice, tako smo igrali. Prvi set otvorili jako loše, a posle 2,5 seta odigrali odlično. Nesvatljiv pad u tom četvrtom setu gde smo imali veliko vođstvo i prokockari na kraju izgubili, ali dobro, bitno je na kraju da se posle tako jednog lošeg odigranog seta peti set odigra kako treba. I na kraju najbitnija je ta pobjeda, jel? I to je ono što odlučuje to prvo mesto u play-offu, pred play-off. Niš je napravio preokret u četvrtom setu kada je stigao prednost Novosađana od 15-9. Međutim, to nije bilo dovoljno za krajnji uspeh. Pa, trener nikad nije zadovoljan, ali zadovoljan sam bio otvaranjem utakmice u jednim setom gde smo mi stvarno izdržali pritisak njihovog jakog servisa, to sve ostavljali, rešili, držali egal igru i onda smo u jednoj seriji dobrih servisa preuzeli prednost, ali lepa čvrsta igra i ovo za prvi set, ali posle toga smo dosta pali. Za Vojvodinu je bilo važno da pobedi i ostane na prvo mesto u mini ligi ispred ekipe Niša. Međutim, Novosađani se spremaju i za osvajanje novog domaćeg trofeja. Mi smo već mislima okrenuti ka nedelji, ka finalu kupa i pripremamo se za to, očekujemo taj meč i spremni smo za jednu borbu i ja se nadam najbolje. Posle finala kupa odbojkaši Vojvodine će se u sredu 4. marta ponovo sastati sa Partizanom, ali u mini ligi. U ovom takmičenju Beograđani su na 4. a Novosađani na 1. mestu.